I za dan žena sa nama je ovdje jedna od najlepših žena, a još ne dolazi ni sama. Još lepih žena. Danijela Dimitrovska. Kako najava, hvala. Danijela Dimitrovska, i ostavila sam tebi da dodaš manekenke. Da, ovo su manekenke agencije Model Sync, Elite Modelu. Elite Modelu. Luk, izvolite, mogu dve i kod mene ovdje da pređu s ove strane. Da. Izvolite vas dve lepe, ne znam koja je lepša ovdje od koga. Dame moje, sreća vam 8. mart. Hvala također. A još više vam želim da vam muškarci danas na što lepši način čestitaju. Može? Da. Može da. I danas i da nas svaki dan vole. No, tako? Odjednako i da nas paze. Da te pazi tvoj. Pazi, pazi. Pazi, onda u redu. A čuli smo ovo javno, poslije nemoj da se žališ. A Danijela, hvala vam što ste došli. Evo vi, mlade dame, možete ovdje u prvi red, a Danijela će gore sa mnom, pa ćemo sve zajedno posle da malo prodivanimo. Danijela, moja draga, šta bih htjela baš danas na ovaj dan da te pitam, aj da malo sugerišemo ženama, ostalim devojkama. Ako ja mogu bilo kako da pomognem, tu sam. A ne možeš. Ko može ako ti ne? Naime, naravno da jesi poznata manekenka i svetski, ne samo kod nas, i nekako cijenjena kao lepa žena, a prirodna vrlo. Hvala. I ono što bih te za početak pitala jeste, budući da u Elitu biraš devojke po određenim kriterijumima. Jeste. Agencija Model Sync, Elite Modelu, stvarno jako vodi računa o tome da neguje prirodan izgled. Pre svega zbog toga što je negdje svetski trend takav. I negde... Svetski trend je takav. Jest. Vrlo važno da čujemo ovdje u Srbiji. Tačno, mislim, to je stvarno jako bitno da se naglasi. Prosto u okruženju vidimo šta su sve negde uzori, sada da li su pogrešni ili ne. Ja nisam neko ko može o tome da sudi, ali ono što definitivno na svetskoj sceni se jako cijenja, to je prirodan izgled, i to je ono što agencija Model Sync, Elite Modelu, moja partnerka Mirjana Udovičić i ja, na što obraćamo pažnju. Dakle, bez čega sve bi devojke trebalo da budu? Pa pre svega bez pretjerane šminke, pogotovo ako pričamo o mladoj ženi, o devojci između 14. i ne znam 25. pa čak i 30. godine. To su prelepa lica koja treba negovati na prirodan način, bez velike hemije, bez nekih tetoviranih obrva, bez punjenja bilo... Pričaj, samo punjenja bilo čega... Obraza, usne, usana. Da. Ja sam moram da se ogradim, i društvene mreže su malo krive za to, i prosto ti neki program i aplikacije koje ja želim da verujem da sve te devojke koje vidimo u tom izdanju nisu zaista u prirodi takve, i da se negde vode i koriste te aplikacije, jer mislim da je takav trend da sve žele da liče jedna na drugu, ili bar to meni tako deluje. Da, možda naše žene u stvari nisu krive. Misle da tako treba jer to negde vide. Pa to je negde u poslednje vreme postao primer. Da. Pogotovo na društvenoj mreži Instagram, gde u skorije vreme sam čula da je neko od mojih prijatelja prokomentarisao, bože, sve su iste, i to više nema draž. Nema nikako, da. Negde je moj savjet svim mladim devojkama, ukoliko ja mogu bilo kako da utičem, a to je da negde od svoje neke nesavršenosti napravimo savršenost, ako mogu tako. Živa Danijela! Jer to je definitivno... To je definitivno ono što je pečat svake osobe, i po tome smo prepoznatljivi. To je ono što čini delimično našu harizmu. Tako je. I zato ću evo zamoliti, ti ćeš mi reći imena, recimo za dnevni izlazak, kako bi devojka trebalo da izgleda? Evo, na primjer, kao Milica. Izvoli, Milice, molim te da te svi vide. Da te vide. To je negde varijanta neke kožne jakne, taj pocepani negde džins koji možda starije dame malo manje vole, ali to je trend kod mlađih devojaka, žena, neka tamnija majica, lepo ističe figuru, a opet, kažem, i takva jedna varijanta može uz salonke i da se napravi neka večernja casual varijanta. Sjajno, hvala ti. Evo, imamo još jednu ovde. Tu je Kristina. Devojku, Kristina, isto dnevna varijanta. Jeste, dnevna varijanta, čizmice, tamni džins, neki onako džemper. Opet, pošto kažem, brzo živimo i uvek gledamo da to što imamo na sebi možemo negdje, i ako upotpunimo sa nekom, opet jaknicom ili blazerom, može da budi večernja varijanta. Ali ovo su negdje modeli i kombinacije koje devojke
generalno u svetu i što se tiče modela rado nose, pogotovo što žele da negde njihovo lice, ako ste primetili, ovo je sve neutralno. Da, da, vidimo. Zbog toga što negde opet želimo da istaknemo lice, svoj personaliti, a ne da neki detalji skreću pažnju. Da, mnogo se kinđurimo u stvari i onda to odlači pažnju od nas sami. Mi negde, ajde, mi, možda je to tako inostranstvo, ali dobro, sada smo ovde skoncentrisani na našu teritoriju, devojke žele da pokažu sve odmah. Mislim da je to pogrešno. Ja stvarno to mislim i mislim da treba dozirati negde. Naravno, znamo i trebalo bi da budemo svesne svojih kvaliteta, ali opet treba i da, kažem, opet istaknemo personaliti, neku našu unutrašnju lepotu, a naravno doći će moment kada ćemo pokazati jedno po jedno i što se tiče spoljašnje. Tako je. Dakle, imamo malo dostojanstva, a budimo lepe. Tako je. Evo, dve devojke mogu da pokažu kako lepo, svedeno, ljupko, a opet ima seksi pila da se izgleda uveče. Tačno, jeste. Ovo je jedna varijanta male crne haljine koja je nepogrešiva. Opet u nekoj kožnoj varijanti. Od ove dve smelija. Dobro, ali u odnosu na ono što... Ne, naravno. Ali kažem da i to može isto lepo atraktivno da izgleda. I vrlo atraktivno. Mislim da se ovdje svi muškarci slažili. Hvala ti, Nađa. Tu nam je druga Nađa. Dve Nađe, dobro. Jeste. Ovo je onako, po meni, ja volim da kažem hippie, ja volim, to je taj neki kroj haljenice i to je nešto što ja privatno isto nosim. Opet, po meni, atraktivno. Sad ne znam šta današnji momci i devojke vole, ali za moj ukus isto lepo večernja varijanta koja tačno pokriva i otkriva onoliko koliko treba. Da, urbano, lepo, mladalački, moderno i veoma ste lepi, sve nemam reći. Hvala. To su devojke agencije Modosting koje se uspešno rade, koje putuju po svetu i koje prate trendove, a opet negde, kažem, i neguju neki svoj pečat. Ja bih vas, devojke, samo nešto priupitala. Uzmite, tu vam je mikrofon pored vas. Jer pretpostavljam da sve devojke, a i žene, zanima kako se vi negujete. Recimo, da li se šminkate svaki dan? I kada odlazite na casting, na te audicije za posao, da li se nafrakate, imate tonu šminke ili to kako? Casting moramo biti prirodne, imati možda malu količinu korektora, često da prekrijemo neke nesavršenosti, vrlo malo maskare i to je to, moramo biti prirodne. A svakodnevna šminka kada ste negde same, kada ne idete na posao, da li je koristite baš svakog dana ili ne? Ja ne, u mom slučaju ne koristim šminku jer zaista želim da mi koža bude sveža, negovana, samo u specijalnim prilikama koristim. Ja bih vas slušala stavno. Izvini sada, evo da čujemo i dalje, da li ste nekada legle sa šminkom u krevet? Na spavanje? Pa ja nisam. Navikla sam da svaki put pre spavanja oprem lice i da na taj način održam higijenu. Sve da skriješ. Tako je, bravo. Evo sad mi ti kaži, koliko često perete kosu? Mislim da to sve isto zanima. Jeste, žene zanima. Istina. Pa često perem kosu, to je, ajde da kažem, tri puta nedeljno. Tri puta nedeljno, dobro. A da li koristite neka ulja i ostale mazalice za telo, neka sad posebna, ili je to nešto... Šta koristite? Jelice, što ti koristiš? Da. Ja samo mleko za telo. Najobičnije mleko za telo, je li tako? A kaži mi, koliko često... Bolje da preskočim koliko često. Da li ste ikada legle u krevet da niste oprali zube? Ne, ozbiljno, nikad u životu. Razumeva se, dakle. Ok, prosto želim da znam, eto kad... Da, jedemo, ne mnogo, ali koliko mi treba. Znači, ne držite neke rigorozne dijete? Ne. Ne? Ne, mislim, ja isto moram da naglasim da kao agencija i neko ko je njima agent, to se kod nas zove redukcija ishrane, a to znači da izbacimo sve što je štetno, da unosimo zdrave namirnice. Kao na primjer, šta izbacujemo konkretno? Slatkiše, ugljene hidrate, samo zdrave. Pa postoje sada i čokoladice koje su sa stevijom, to je biljni šećer i to je sve na prirodnoj bazi. Imamo taj neki jedan slobodan dan kada možemo da jedemo šta hoćemo u toku nedelje i to je... Treba se častiti s vremena na vreme, ali ono što je jako bitno pored te zdrave ishrane, to je unos tečnosti. 2 litre vode dnevno minimum. Znam da to zvuči kao wow, ko će se setiti da popije toliko, ali stvarno možemo to da raspodelimo na po 8 čaša dnevno. To je taman toliko otprilike, ja mislim. I ono što je takođe bitno, a to je fizička aktivnost. Minimum 3 puta nedeljno, bar po 45 minuta. Da se vežba. Jeste. Danijela, kao i sve manekenke, pretpostavljam da i ti imaš neki dobar i koristan praktičan savjet. Pre nego što nam pokažeš ovo, htjela bi da te pitam, na revima donjeg veša često se koristi lak za kosu. Zašto? Za sjaj.
A, za sjaj nogu? Jeste. To je taj trik koji je onako, jer jako je bitno da ne isprljamo modele koje nosimo i sad bi svako pomislio da treba staviti ulje. Ulje se možda je dobra asocijacija za to što je nešto sjajno, ali i ne slika toliko dobro kao lak. Lak se lepi, brzo se suši i daje baš onako taj prirodan sjaj. A, prirodan sjaj nogu, da izgleda ovako kao baš unaste lepe, negovane, da. Šta si nam pripremila sa balzanom za usta? Tako je. Pošto je to, između ostalog, ono bez čega ja lično ne mogu, ovo imam stalno u svojoj torbi, a pogotovo u zimskom nekom periodu, pored toga što ga koristimo samo za usne i za hidrataciju, jako je dobar ako želimo da umirimo kosu. Znamo da je kosa jako suva u toku zimskog perioda, tako da možete da probate, naravno, ako vam je naelektrisana, žurite na neki sastanak, evo možeš, Nataša, ti, utrljaš lepo, i onda je samo provučeš prste lepo i smiriš. Aha, da smirimo one dlačice što je. Jest. Dobro, savjet, dobro. To je jedan. Ima još? Tako je, ima još. Naravno, znam da većina žena ima problem sa zanokticama. Imam, daj. To je to, ali da ne možemo da stignemo uvek kod manikira, pedikira da nam to sredi. Tako da uvek možemo da uzmemo malo, uzmi ponovo. Dobro. I da naneseš tako. I bole i nezgodne su. Tako da možeš da ih naneseš uvek dobro, da hidriraš taj deo. Ja to radim nekad i kad nemam problem, pa čisto radi preventivno. Eto vidiš, bravo. Ne treba one posebne kreme za zanoktice. Sjajno. Jeste. Također možemo da nanesemo i oko ovog predela ovde oko očiju, isto dobro hidrira i negde i bore se stvaraju zato što nam je koža jako suva. Tako da ako to hidriramo, može da posluži kao dobar antirid. Ako nekad zaboravimo kremu ili nešto, možemo da stavimo. Sve svašta ću raditi još dalje. Mislim da ne mogu da se setim svašta još može da se uradi sa ovim. Evo, možda tebi nešto padne na pamet. Nešto si mi rekla pre za nos kada je suv. Da, pa da, uvek. Mislim, isto važi i kao za predeo oko oči i oko zanoktica. Kada nam je koža suva, balzam za usne sam po sebi je tu da hidrira naša usta, tako i kožu svuda, gde god imamo mesto. Znači, ono kada imam grip ili kada šmrcam, možemo da nanesemo. Danijela, hvala ti mnogo. Hvala i te. Hvala ovim divnim devojkama. Budite nam uvek tako srećne, lepe, zadovoljne i uzor svim našim ženama. Da, drago mi je stvarno što imamo priliku, ti si nam je pružila ovog puta, da dovedem devojke i pokažemo šta zaista treba da nam budu uzori. Hvala. Hvala i tebi.